prijateljski, nego jednostavno, znate šta, sad sam spominjao, neću više to da spominjam. Ajde, prestani da lažeš. Šta da Ajde, prestani da lažeš? Prestani da lažeš više, šta, ljude! Nemoj da pre... Od sebe. Nemoj, ajde, ti... izvoli priča, ajde, ajde. Evo. Ja ne mogu da koliko je bilo više devojaka, brate, koliko? To je gospođa. Da li si ti realan čovek? To je gospođa koja je imala uvid u moj Facebook večito, koja je imala uvid u moj Instagram. Da, nisam imala uvid u moj Facebook. Da, nisam imala. Znaš kada sam počela da imam? Onda kada sam saznala za onu u kojoj još nisam ni saznali o kojoj. Ta koja, jedina o kojoj sam saznala. I posle je bilo dopisivanje. Dobro, i? Tad sam počela da imam uvid. Posle toga. A sve za vreme Pinkovi zvezda, očigledno, si bio veoma aktivan. Dok sam ja išla da rmbačim za tebe, da te vozim, da ti pomažem i ti mi tako vraćaš. Da li si ti real? Koliko još ima riba, bre? Ko hoćeš? Pa vidim, bre. Da li te sramota, bre? Pa to što nisam dobio...